Mihajlo Miša Janketić. Rođen sam u Novom Sadu na Petrovaradinu. Moj otac Radomir je bio pravnik, a majka Milica učiteljica. Pošto je bio u partizanima komandant bataljona, oca su četnici odveli u zatočeništvo. Uspeo je da pobegne u Grčku i da se pridruži partizanima, ali pred kraj rata ga je slučajno ubio jedan Grk. Majku su uhvatili četnici i u Kolašinu osudili je na 21 godinu robije. Sestru Milenu i mene čuvala je strina, pa nas je jednog dana uhvatila za ruke i odvela u Kolašin. Pravo pred čuvenog Pavla Đurišića i rekla: evo ti vojvodo ovo dvoje dece Radomirovo, ti si ih ostavio bez majke pa ih ti čuvaj. Posle su majku pustili iz zatvora i odvela nas je u Pljevlje, radila je u pošti i tog dana kad smo ispraćali kolonu partizana i dočekivali kolonu Nemaca, majka je od naših dobila zadatak da ostane. Da i dalje radi u pošti, iako za Nemce, jer će naši opet doći. Jednoga dana ispratili smo i kolonu Nemaca. Sa druge strane u grad je ušla kolona četnika. Moja majka Milica radila je i dalje u pošti. Sada za četnike. Ubrzo su počeli da je pozivaju u komandu. Prepoznao ju je četnički glavar Pop Maca. Nekada su zajedno išli u gimnaziju. Pop Maca je u Pljevljima pronašao još nekoliko partizanskih žena. I one su morale da odlaze u komandu. Jednom kada se spremala da ide na saslušanje, majka mi reče: Cile, mene će da ubiju. Milenu ostavljam tebi u amanet, ti da je čuvaš i štitiš. Ti si muška glava. Ne daj je nikome i nemoj neko zlo da je učini. Nije se više vratila moja majka Milica. Uzalud smo Milena i ja išli u komandu i molili da ne ubiju našu majku. Jedne noći u Ševarima ubio je Pop Maca sa drugim partizanskim ženama. Njih devet. Među Pljevacima govorilo se i da je nadimak Maca dobio po njegovom omiljenom alatu kojim je ubijao Macoli. Veliki apsurd se desio kada ga je Srpska pravoslavna crkva proglasila za sveca 2005. godine u manastiru Žitomislić u Hercegovini, uprkos protestima žitelja Pljevalja koji su tvrdili da je ratni zločinac i uprkos dokazima Zemaljske komisije. Dugo posle tog događaja u Beogradu u gimnaziji reče nam razredna da uzmemo po list hartije. Izdiktirala nam je poziv za roditeljski sastanak. Trebalo je sutradan da ga vratimo sa potpisom roditelja. Ja sam odmah potpisao poziv i pružio ga razrednoj. Ne ti nego otac da potpiše, podviknula mi je razredna. Ja nemam oca, rekao sam. Pa, nek ti potpiše majka, rekla je nešto mirnije. Ja nemam ni majku, odgovorio sam. Pozvala me je u zbornicu i izvinjavala se. A ja je nisam ni za šta ni krivio. Tada je i saznala čije sam ja dete. Tada sam ja saznao da je ona školska drugarica moje majke. Ti znaš ko ti je ubio majku? Upitala me je u jednom trenutku. Znam, odgovorio sam. Ti znaš da su živi njegovi sinovi? Da, znam. Znaš da žive ovde u Beogradu? I to sam znao. Oni stanuju u mojoj ulici. Ne. Vrisnuo sam i pružio ruku da razrednoj zapušim usta. Ne, nemojte to da mi kažete. Neću da znam gde stanuju. Glumačku karijeru sam započeo kao pevač. U početku sam pevao pesmu o siročetu koje je dozivalo majku, a kasnije sam napredovao. Sa 12 godina sam imao putujuće pozorište i nastupao sam sa svojim vršnjacima. Završio sam prvu mušku realnu gimnaziju, a zatim sam upisao književnost. Ubrzo sam prešao na Akademiju za pozorište, film, radio i televiziju, gde sam diplomirao glumu. Da bih ponovo imao dom i stipendiju, morao sam nešto da upišem i najjednostavnije mi je bilo da odem na pozorišnu akademiju. 7 godina kasnije sam se razočarao u glumu, jer je predstava Kad su cvetale tikve bila skinuta sa repertoara zbog političke nepodobnosti. Tada je krenula hajka na mene, pa sam napustio Savez komunista i povukao se u brda gde sam gajio ovce. Nakon 9 meseci sam ponovo zaigrao u pozorištu. Tokom karijere, koja je trajala više od 50 godina, igrao sam u preko 120 filmskih i serijskih ostvarenja i bar još toliko predstava. Dobio sam oko 40 priznanja. U Sarajevu sam upoznao balerinu i glumicu Svetlanu Knežević, ubrzo smo se venčali i dobili smo 4 dece: Radomira,
Marka, Ivu i Milicu, zapravo, sa svoje četvoro dece sam uspeo da povratim moju mrtvu familiju. Čak sam im davao i te imena, jer sam smatrao da su moja deca bila dug prema nestaloj mojoj porodici. Porodica mi je bila najvažnija u životu. Bio sam u avionu koji su otela trojica kriminalaca. U avionu su bili glumci Žarko Laušević i Marko Nikolić kao i ceo tim fudbalskog kluba Budućnost i mnogi drugi. Nakon 20 sati smo uspeli da se oslobodimo, ta avantura počela je neposredno pošto smo poleteli iz Dubrovnika, gde je avion sleteo kako bi primio još neke putnike za Beograd. Trojica ljudi naoružani pištoljima i nožem brzo su se izdvojili i počeli da viču da je avion otet i da će ubiti svako ko im se suprotstavi. Leteli smo preko Jadrana do Italije pa preko Grčke do Izraela i Kipra. Uskratili su nam samo putovanje u Afriku jer sam čuo od otmičare da su planirali da letimo za Johannesburg. I baš tu na Kipru otmica je okončana. Niko nas nije oslobodio. Sami smo se oslobodili. Čak su i strane novine pisale danima ne otimajte Jugoslovenima avione, putnici kidnapovali kidnapere nakon diverzije koju smo sproveli, uspeli smo da pobegnemo otmi na svome.